Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da pročitamo neke zanimljive komentare na našu pesmu što ste pisali. Brate, pesma je koliko, 4-5 dana već kako je izašla pesma, ne znam tačno koliko dana. 450.000 pregleda ima, nije sad ono, ja sam zadovoljan, brate, s tim pregledima, ali ono, vidim dosta komentara kako vi niste zadovoljni, očekivali ste da će to mnogo više pregleda biti. Ali jebi ga, dosta je, brate, još malo, pa pola milijona, to za nedelju dana će biti pola milijona sigurno, tako da ono, ja sam zadovoljan, brate, super je to. E sad, ljudi, tu bukvalno komentara ima mnogo, 10.000 komentara skoro ima. Svo vreme, znači povremeno smo gledali komentare, stavljali smo srca svuda gde smo mogli. Nismo zapisivali te komentare koji su bili od početka, znači od prvog dana kako je pesma izašla, nego, brate, od juče, bukvalno komentari u zadnjih 24 sata smo izdvojili nekih 40-ak možda, da pročitamo za ovaj klip. Ali tu još po sećanju ću da vam pričam neke komentare za koje se sećam da su bili dobri. A ovo su najbolji u zadnjih 24 sata. Evo, ljudi, pre nego što počnem čitati komentar, setio sam se, brate, jedan komentar, ali to od pre neki dan, ne znam tačno, znači ne znam tačno ko je napisao komentar, ne sećam se. Lik kaže napravio 1000 pregleda. Sam, brate, znači ono, reload, kako se završi pesma, tako pusta ponovo, ono, replay. E, brate, znači kad bi svako od vas, koji me pratite, brate, koji gledate ovaj klip, kad bi svako od vas odradeo po neki replay tako, pesma bi otišla u milion, brate, za dan, ali nema veze. Ništa, krećemo, brate, polako. Evo, prvi komentar. Evo, ovo mi se baš komentar sviđa, brate. Slušao sam pjesmu u autobusu pred utakmicu 20 puta i setim se refrena i dam 5 golova i ništa slađe nije bilo. Hvala. Eto, brate, znači ako si zbog naše pesme dao 5 gola, brate, ako te je to motivisalo, ti naši stihovi, brate, iz pesme, mnogo mi je drago zbog toga, brate, ono, bilo bi full to svima tako da bude, na svakog tako da utiče pesma. Znači, to je rekao, to je napisao Dogs Dynasty. Pozdrav za tebe, idemo dalje. Od početka, evo ga, od početka ja sam znao da ću imati 26 suba, ha ha ha, od nule kad kreneš ništa neću stići do cilja, nikad neću stići do cilja. A evo, tražio 26 suba i onda evo sad, ušao sam mu na kanal malo pre, ima 29 suba. Što znači da je stigao do cilja, brate, znači ono, eto, a pišu u komentaru da nije verovao da će da stigne do cilja, a stigao je, brate. Tako da ono, svako ljudi može da stigne, samo treba se roka na maks. Idemo dalje. Najjača pesma na Balkanu, rokam. Gaming with Filip. Pozdrav za tebe, brate. Drago mi je da tako misliš da je najjača. Ono, to je to. Idemo dalje. Susjedi mi se deru što pojačavam tvoju pesmu. Brate, stavi sluške i roka i slušaj na maks. Ma pojači mi, oni nek slušaju, tu će se naviknu i njima će to da se sviđa šta. Cool Gamer 69. Idemo dalje. Evo ga, Aleksa Spasić kaže, lele, ovaj za Zvezde Granda. Brate, da li stvarno misliš da umem da pevam? Ljudi, pišite u komentarima, vi svi, ako mislite, znači, da li umem da pevam, da vidim koji će komentari da preovladaju, da li umem da pevam ili ne umem da pevam. Napišite u komentarima, molim vas. Baš me zanima da li umem, brate. To je šta vi mislite o tome. Pokvario sam replay dugme. Ej, jebi ga, brate. PRXHD, pozdrav za tebe. Brate, ne znam šta da ti kažem, ono, nemoj da prebeš dugme, brate, klikši ono, kupi novog miša, šta već, ne znam. Ovo je Kraljina. Čovjek snima za sebe i ne miješa se u druge kao ostali. Svaka čast, brate, pjesma kida. Ari. Hvala, brate. Pa jebi ga, to je ono, po meni najbolje, brate, najslađe nekako. Cepaš, radiš to što hoćeš, brate, to je to. Što da diram ja sad nekog, nemam potrebu, brate. Svako nek za sebe radi, nek uživa, brate. Idemo dalje. Da li se vi naježite kad počne da peva od nule, kad kreneš, veruj ništa slađe, kad dođeš do cilja samo u sebe nađeš? Ignjato X. Brate, da li se stvarno naježiš, evo te, znači, bukvalno, nikad ovako nešto nismo uredili, brate, neku pesmu, i evo, posle prve pesme, znači, ono, za probu smo to uredili, bukvalno, da probamo ono što, kako će da zvuči, kako će spadne, i, brate, ljudi se naježe od te pesme. To, pa, nisam ni sekundu pomislio, imam palo na pamet da će uopšte neko tako da odreaguje, neko da se naježi uopšte na moju pesmu, brate, jevi, ništa, to je to, idemo dalje. Evo jedan fazon, brate, Akson kaže, od početka ja sam znao mrzim školu samo pravo. Da, dobro, brate, mogli smo to da stavimo, nego jebi, mogli smo to da umiksamo, brate, u spot, u pesmu. Idemo dalje. Da Bog da imao 2 miliona subscribera, a nula hejtova, pesma je strava. Luka
Trivunović. Evo, ajme i Kune, brate. Ali dobro, pozitivna klepa je, to mi sviđa. Idemo dalje. Alobre, zašto je ovo jako ovako, ovoliko? Alobre, zašto je ovo jako ovoliko? Piroman 18. Pa eto, brate, tako ispalo. Niko nije očekivao, nismo se ni nadali da će ovako ispalo jako, ali eto, vi kažete da ispalo jako, brate. 10.000 komentara, ja siguran sam, brate, da nema više od 20 komentara koji nisu negativni, nego samo kažu da nije nešto. Niko nije rekao da je sranje, bukvalno, niko, brate. Znači, evo, koliko smo pregledali komentara i sad smo gledali u zadnjih 24 sata, brate, sve full. Sve full, brate. To mi se mnogo sviđa. I to uopšte nisam verovao da će tako bude. Idemo dalje. Ja mislim da je ovo najbolja pesma od YouTubera, svaka čast i otcu. Jackie Bibić. Brate, drago mi je da tako misliš. Ono, ne znam, ja ne mogu da kažem da li najbolje nije. Stvarno, znači, ne mogu da kažem za moju pesmu da li da ovo. Ali, brate, eto, vi kažete da je najbolja. I baš mi je drago zbog toga. Idemo dalje. Evo, ljudi, u zadnjih 24, znači, bilo je, komentarisali su nam pesmu nekih, možda smo videli 7-8 poznatih youtubera sa preko 100.000 subscribera. Ali, evo, u zadnjih 24 sata je komentarisao Juka, brate. Pozdrav za Juku. Kaže, brutalno ekstra. To je to. I još jedan koji imaju, znači, Juka ima nekde oko 120-130.000 subscribera i Zakon braće, brate, kažu mnogo dobro, mnogo dobra pesma. Oni imaju nešto preko 200.000, 220.000, tako nešto, subscribera. Ništa ljudi, to je bilo to. Ima još dosta komentara, ali ne mogu da stignem sve da vam pročitam, brate, mnogo ćemo da otegnemo klip. U nekom od narednih klipova ćemo da snimamo dalje i vidimo se u narednom klipu. Hvala što ste gledali. Ćao.